Dobro došli na KPC u igru Forever VR Ball. Forever. Samo vr, velika slova. Kuglanje u VR-u. Hvala Igoru što mi je pozajmio njegov Oculus Quest. Vratit ću ti sutra, obećavam. I hvala developerima Forever VR koji su nam poslali ovaj key za igru. Kuglanje koje je klasično i ja ću da izaberem single player. I ja imam jedan ranked. 90s. Ovo nemamo. Znači možemo svemir, možemo u dineru. Haj, klasika. Ja sam malo probao igru, nisam baš nešto dobar. Around the corner, dobro, hvala. Malo mi muka. čudno kretanje u igri. Ali nema veze. Malo sam nabacio stomak, kao što vidite, tako da to je savršeno za kuglanje. Znači, ako nemate stomak, ne možete da se kuglate. Šta da vam kažem, prosto je, takva su pravila. 10 rundi. Ajde, krenut ćemo od plave. Imamo plavu, crvenu i zlatnu. Ja mislim da nemaju neko objašnjenje, samo ovako da pređemo preko njih. Ajde. Evo ga. Znači, plava ima 15 kila, nego nečega. Zlatna je teška, crvena je nadašla, plavu ćemo neka balansirana. Uzmete ovako. I onda... Nije katastrofa. Nije katastrofa. Onda ćemo uzmemo zlatnu. Uuu, ide pravo. To, nešto sam pogodio. Neka zlatna je bila neka. Još. Dobro, to je 7 poena za sad. Ajde prvo crvenu. Mogu da se malo namestim, hvala. Dobro, znači crvenu nećemo, crvena je stranje. Ne, ja baš ne umem. Zato što ruke su mi nešto... Ne znam da vidite, ruke su mi malo... Nje. Možda ne treba tako da razmišljam, možda treba da razmišljam kao ovako. Ne, ne treba ni tako da razmišljam, nema veze. Krep. Aj, probat ćemo crvenom ponovo. Dobro, dobro. Nije loše. Aj, plavu. Znači, trebao bi ovako i onda da pustim samo. Evo ga. Iiii... O bože, nemam pojma. Ja sam se malo izrotirao, ja se izvinjavam. Mislim da ih bacam previše. Mislim da je to problem. Zato što ih basim vertikalno. One bi trebalo da idu ravno. Ali ja to... Nešto... Ja nikad nisam kuglao ovako. Ja sam probao ono staro kuglanje. Što je bilo na Adi. I zapravo sam tome bio pristojan. Inače vas ramena posle toga jako bole. Tako da ako tražite neku varijantu da idete, ne idete u teretanu, da nešto vežbate, to je u principu dobra stvar. Evo ga. Evo ga, ide pravo, ide pravo, ide pravo, ide pravo. Yes! Reci mi spare, spare. Hoćemo strike. Dobro, plavila me, plavila me sreća. Namesti mi, hvala. Fuck. Jao bojene. Jao bojene. Jao bojene. Čekaj, mogu da se približimo? Mogu da se približiti zapravo, ovo mi je cool. Evo ga, evo ga. Evo ga, evo ga, evo ga. Ajde, ti... Yes! Dobro, hvala. Sada ćemo uzmemo... Uzet ćemo žutu. Žuta stvari ide ravno. I... Ide ravno. Gater. Ajde, prvom crno. Ovo je osma runda. Noob. Aha, crvena ima neki... Okej. Dobro, hvala, dajte mi... Aj, plavu ću. Crvena ima
ne znam šta je uključeno, pošto na početku kad počnete da igrate ovo, zatvoreni su vam ovi lane-ovi. I ne možete, ne može da mi ispadne, onda bukvalno možete da uradite ovo i da se ovako odbija i da kao bude samo... I da bude okej. Okay. Okej, okay, plava. Hoće li... Hoće nešto. Okej, okay, znači ako bacim tu... Ruke mi imaju felš, to je stvar. I pre neki dan kad mi Igor pozajmio ovaj Oculus, seo sam da igram Beat Saber, iskapirao sam da mašem sve na ovome. Znači da je... Na VR, na PSVR-u, ovaj kontroler, u principu vi držite ga na dnu i onda imate još preko. Imate osjećaj zapravo da držite početak palice, a ovde držite na sredini. I onda prerano udaram. Ajde, ajde. Dobro je, dobro je nešto. I ti si pa. Ćemo žuto. Hvala. Okej, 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 yes! Hoću strike. Hoću, na kraju imamo tri pokušaje. Čekaj. Šta se desilo? A. Hvala. Ispala mi je kugla. Apt. Ajde, ako sam, ako se namislim gde sam ja, još se toliko vratim da sam se pogubio. Tu, nešto će da bude. Aj, ti na kraju. Last two games, 69. Uuu, level up. Smo dobili nešto. Gde sam nešto? Ovo neko igra. Ball lightning new, unlock. Winter camo, broken glass, nice. Ajde da se vratimo, dodamo nove kugle. Što da ne. Pa ćemo da uzmemo još jednu partiju da odigramo. Ovo je, ide brzo. Sviđa mi se igra, interesantno je. Postoji mogućnost da se igra online. I možete da pass and play. Što nije baš zgodno s ovim headsetom, zato što ovaj se headset zahtjeva da mogu se namješta. Nije baš toliko zgodno. Onda, šta si mi onda to otključao koji djavo? Beginner Breath, Stingray, Crimson Lost, Black Hole. Kako dobro izgleda ove kugla. Šta sam ja otključao onda? Šta znači ove pare? Nije mi ništa jasno. General. How oil affects spin. Šta je ovo? How weight. Aha. Hit the pocket. Dobro, hoćemo to. Push force. Dobro. Šta ja onda mogu da kupim kod ovih? House rule. Have fun. No running. Dobro, ne možemo baš da trčimo u mestu. Play competitive. Be a good sport. Dobro, hoćemo. Atlantis coming soon. Ja mogu ja nešto... Sa njim ne mogu ništa. Dobro. Igra inače imam pušta muziku sa YouTube-a. To smo ugasili jer ako ćemo da snimamo, onda ovaj, ne možemo. Evo, desimo se spare, strike, pre neki dan smo igrali. Pa smo uspeli to. Ovo neka fora da namislite. Single player, ranked. Smo otključili naš Studio 300. Ajmo svemir. Lunar Lanes, Lunar Trust. Cool. Fancy. Take me to your leader. Okej. Okay. Sad ćemo da imamo svemir, da se kuglamo svemir. Ja se nadam samo da nije fizika poremećena tu. That would suck. Okej, okay, fala. A pa, isto je. Okej, okay, ovo mi ne izgleda toliko cool. Ali ajde. I čudno je što fali muzike, tako da nešto ću ja namontirati preko. Ajde, krećemo plavom, pošto mi je ona bila dobra za sad. I... Naravno, krećem spektakularno, mašem sve. Ajde. Oooo, oh, yes! Daj mi tu, jednu. Ovo je da budeš strike. Ne znam šta znači ova zlatna. Da li daje više pojena, nešto? Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga! God damn it, isto ta jedna! Golden pin, pretpostavljam da smo dobili donje dukate ili tako nešto.
Znači, crne plavo su okej, ovo naranđe, zlatne. Ako hoćete i... ne ide. Zlatne izgleda ako hoćete baš ravno da razbijete. Što... ne znam kako je pametno. Je mi ispala? Je mi ispala mi je, da. Ovo ne valja, ovo ne valja. Fuck! Na posle. Okej. Okay. Ovo je strike. Nije strike, dobro. Aha, crvena ima neki force field i dalje. Šta god to značilo. Hajde prvamo sa žutom, što da ne. 23 poena. Prošli put je bilo 69, nice. Aha. Okej. Okay. Nije dobro. Lav. Ide. Kako je jedna? Kako je jedna ostala? Nije mi jasno. Daj to. Ovo se ne računa. Ovo se ne računa. Ne može. No. A računa mi je. Drmam stik. To je stvar isto. Nešto je, barem nije nula. Nije nula. Nisam Fred Kremenko koji ide ovako na prstićima. Se polomim ovde sa svim ovim čulom na glavi da dugujem po sligoru pare. Idemo opet. Fuck. Znači, slučajno pravim neki spin ovde. To mi nije jasno šta radim. Ajde provamo ovo. I ovo isto je. Ja sam pa i se ne mogu da verujem, znači. Daj mi ovo crveno, hvala. Ha. I čudno je što samo šušti neki zvuk, ne znam zašto to igra ima. Ali ja kad ugasite muziku, onda je kao... nema zvukova, malte ne. Ajde. U suštini... iz svake igre koja ima kuglanje, morate da gađate tipa santimetar dva pored sredine. I ako to pogodite, onda ćete napraviti strike. To jest, oborit ćete svih 10. Sad to što sam ja pajser, što ne umem... kako je ovako udaralo? Ali aj, crvena nam je sad dobra. Yes. Dobro. Sad treba samo, znači ću ti samo, da pogodim sredinu. Ha. Petica. Tu imam 52 poena. Cool. Neće. Dobro. Neću da se nerviram. Neću da se nerviram jer očigledno ne umem. I... to nije loše. Da, definitivno, okej, okay, crvena je džid, nećemo džidamo. Evo ga. Ide ravno nešto. Ovo zapravo ne bi bilo toliko loše. U početku. Bez znači kad ih je 10. Ne, opet. Pink. Daj, doći. Aj, ako udredim ovo... kako ide sad pravo? Kako je sad ovo otišao? Neću, ne slažem se. Last two games, bla bla bla. Tebe. Okej, dobili smo... ne znam kako da dobijem ove kugle, jer kao... ne stoje mi nigde. Više mi da imam 3. Ajde igrat ćemo jednu. Samo hoću provam još jednom, da li mogu pravilno da udarim, ako ne, odjavljivat ćemo se. Hoću strike da napravim. Dobro. To je dosta. Hvala što ste gledali ovaj Forever VR Ball. Ako vam se igra sviđa ili šta već, imate link dole u opisu ka sajtu. Mislim da je za sad izašla samo za Oculus. Znači morate imate baš Oculusov headset da biste igrali.
Interesantno je, ako volite kuglanje, ovo je fina simulacija svega toga. Ima dosta stvari da se uključuje u multiplayer, ima muziku što je super, kao prosto, ako ćete ovo igrati par sati, dobro je ovako zezanci da displayite. A mi spremamo naravno još recenzije, let's play-eva i svega toga. Hvala još jednom developerima što su nam poslali igru. A ja nastavljam da se igram. Ćao!